Sretni su ljudi u Srećkovcu, zaista. Dobili ste renoviranje put kroz selo i dolazni put je u jako dobrom stanju. Šta biste vi tim povodom nama rekli? Mi na toj temi možemo vam reći hvala razumu trenutno, odnosno sadašnje vlasti koalicije za Pirot. S njim smo nekako eto pronašli u ovom periodu dogovor i kompromis, izašli su nam u susret, pomogli nam, puno im hvala i mnogo, i tri put hvala. Sada je ceo put kroz selo asfaltiran, je tako? Da, ceo put je, dužina trase je možda trenutno asfaltirana 1500 metara, možda i neki metar više, to ne znam tačno. Znači, otprilike imamo oko 2 km i nešta asfaltnog puta do selo i kroz selo. Koliko ljudi živi u selu? U Srećkovcu trenutno živi negde oko 100 ljudi. S obzirom da je na takvom geografskom položaju prilazan, može se reći, preko leta i ih ima mnogo više. Možda i dupla, ako ne više. Da li to znači dobar deo ljudi živi u gradu? Da, većinom, odnosno deo ljudstva rođenih Srećkovčana žive po gradovima, što da ih ne bi nabrajao ko gde, ima ih širom Srbije, ima ih i izvan zemlje. Da li se mladi angažuju u selu? Da li se obrađuje zemljište? Čuva stoka? Trenutno ima par porodica relativno mladih, bave se poljoprivredom, stočarstvom, mlečnim govedarstvom, tako da mogu vam reći da sam njihovim radom ponosan. Rade punom parom, rade i danju i noću, opstanka je teško, ali eto, bore se da opstanu tu gde jesu i nastave da žive onako koliko, pod kakvim uslovima mogu da žive. Uvek ne tražimo, kažemo, Bog zna da mnogo šta, ali eto, ono što nam je najviše trebalo, u čemu smo bili odsečeni, došao je dan da i to već jednom rešimo. Hvala ponovo, kažem, svem rukovodećim strukturama opštine Pirot. Ja sam toliko.